Batteri. Ovo je zavrlo, nije nekaj, smo mora, viš kako budi blik. Rekao sam da ne smije. Da. Ne bi trebao. A hrpo ljudi će se, hrpo firmi će se javiti na te natječaj. Pa znam. Znam. Sada je pitanje koliko će ga ono ozbiljno shvatiti, koliko će ozbiljno uvatiti. Ja, većina ih uzima ne toliko zbog što može stvarno nešto napraviti i poboljšati konkurenciju, nego eto, zato što imaju neki besplatni novci, pa onda